Ćao, dobrodošli na kanal Kozmik Marija. U današnjem videu govorit ćemo o tome kako savladati negativne emocije i šta raditi sa njima, kako se prema njima ophoditi, kako ih pretvoriti u pozitivne, ajde da tako kažem. Svaki put kad prepoznate neku negativnu emociju u sebi, da li je to ljubomora, da li je to zavist, da li je to ego, da li je to bilo koja vrsta emocije, osjećaj nevrednosti, osjećaj beskorisnosti, ne znam, ne bih nabrajala sve ove emocije jer jednostavno nema potrebe. Znači, uzet ćemo za primer jednu pa da vidimo kako možemo sa njom da se ponašamo. U biti čoveka je da on čim primeti tu neku vrstu negativne emocije u sebi, ima sistem zaustavi i beži. Znači, sam upada u zamku toga da ta negativna emocija je tu i on je postao loš čovek i on ne može sa tim da se izbori i on ne zna šta će sa tom emocijom i jednostavno onda je najbolje da od nje pobegne. I šta dovodi takav način ponašanja, do čega nas dovodi takav način ponašanja? Dovodi nas do toga da ta emocija jača i jača i jača i da na kraju mi postanemo ta emocija. Mi, celi mi, celo naše biće. Znači da to samim tim što razvoj ovakve situacije nam govori da se na ovakav način ne rešavaju takve emocije. Prvu stvar koju moramo da shvatimo kao ljudska bića, to je da jednostavno u nama postoje različite vrste emocije i da su emocije, bukvalno u Feng Shuiu, emocija je predstavljena simbolom vode i jednostavno ona je nekako nedodirljiva, ona je nekako nesavladiva, ona je nekako neukrotiva. Međutim, kao što vrlo dobro znate, ljudi su smislili brane, napravili obale visoke, nabacali pesak ili šta je znam i samim tim u neku ruku ukrotili reku. To nam govori da i mi možemo da naučimo kako naše emocije, da ih vodimo do stanja, da ih dovedemo do stanja da one postanu naše lekcije i naše pozitivne situacije u životu iz kojih ćemo naučiti. Ajde da vidimo na konkretnom primeru, zato što na ovakav način objašnjavajući vam baš i nije puno jasno. Ajde da uzmemo u obzir recimo emociju ljubomore. Šta se dešava u slučaju kad jedan čovjek primeti da je ljubomoran? Prva i osnovna stvar koju taj čovjek oseti to je da se on osjeća neprijatno u svojoj koži, da jednostavno zavidi toj osobi preko puta sebe, da u neku ruku, pošto smatra u stvari da je on toliko mali i da on ne može da dosegne do tog stupnja, on se u stvari toj osobi divi, ali to divljenje umanjuje njegovu sopstvenu vrednost i samim tim osoba se osjeća loše. To znači da ta osoba koja je ljubomorna je loša osoba, ona ima jednu lošu osobinu zato što misli za sebe da je nedovoljno dobra. Znači da bi mi izlečili čitav ovaj sistem emocija u nama, moramo prvo da otvorimo naše ruke. Što znači šta? Moramo da se premestimo iz uloge kritičara u ulogu učenika. To je prva i osnovna stvar kada želimo da baratamo sa emocijama. Znači, moramo da shvatimo da smo mi ljudska bića, da živimo u trodimenzionalnom svetu i da je sasvim normalno da mi neke stvari ne poznajemo i nekim stvarima ne znamo da baratamo. Ali to ne znači da mi ne možemo to da naučimo. Onog momenta kada smo mi kritičari, mi zatvaramo sebi mogućnost daljeg napredovanja i učenja, zato što smo stvari dali konačan kraj. Znači, mi smo je negde ubacili u neku kutiju i zatvorili tu kutiju. Znači, moramo se otvoriti za učenje. Kako ćemo to uraditi? Ajde recimo da uzmem za primer sada da sam ja trenutno da osjećam ljubomoru. U tom momentu šta mogu da uradim?
da bi ja tu negativnu emociju prebacila neko novo moje ja, poboljšano, bolje u sutra, bolje u danas. Prvo i prvo reći ću, ok, primetila sam da sam ljubomorna. Uglavnom, nakon ovoga, ljudi koji ne rade na sebi imaju ogroman napad i bukvalno bombardovanje sebe sa informacijama, joj, sad si loš čovek, odmah se uvuku nekako u svoju čauru, počnu da se osjećaju loše, podigne im se telesna temperatura, nekako im je neprijatno, menjaju položaj tela, znači počinju da se osjećaju loše, a recimo ja bih pitala tu emociju, prvo bih joj rekla dobrodošla. Sad ćete reći, jesi luda da kažeš dobrodošla nekoj negativnoj emociji? Da, ja bih je tako pozdravila zato što smatram da je ona došla na moj put jer je jednostavno jedna prepreka koju treba da naučim da savladam, jedna prepreka sa kojom treba da se izborim i nakon te prepreke da postanem bolji čovek, bolja osoba, bolje biće. Znači, ja ću joj reći dobrodošla, ljubomoro. Baš fino što si stigla, ja bih sad želela da vidim zašto ti postojiš. Šta si ti došla meni da kažeš? Šta si ti došla da me podučiš u vezi mene? U kojim delovima svoga bića ja smatram sebe nesposobnom, malom, nemoćnom? Da li treba sebe da udaram u tom stanju i da me mučim ili treba sebi da dodam ruku i da me izvučem iz tog nekog ponora u koji sam upala? Znači, pristupila bi tome da pružim sebi ruku i da vidim šta se to dešava, radi čega sam ljubomorna, šta je to u meni ili koji su to delovi mene koji su toliko mali, a ja negde potajno želim da oni budu veliki. I samim tim ta emocija će početi da razgovara sa mnom. Koliko god vam se ovo čudno činilo, znači nemojte da pribegnete sistemu nešto negativno osjećam, daj da begam, nego priđite toj emociji, nemojte je se plašiti, nemojte je osuđivati što je ona negativna. Ona je negativna zato što jedan deo vas negde traži i bukvalno vrišti za nekom dubinskom promenom. Znači, prići ću i reći ću joj, ok, zašto si tu? Pitaću sebe, šta je to, koji je to deo mene koji se osjeća malim? I verovatno ako se skoncentrišete i nekih pola sata ostanete u miru, bez da razmišljate o kupovini u supermarketu ili o nekoj novoj stvari koju ste videli u izlogu ili kako niste poslali neki SMS ili bilo šta drugo, shvatit ćete da će ta emocija početi da priča sa vama. Ona će vam ispričati jednu priču o vama koju ste negdje duboko u vama sakrili i koja će vam pomoći da odmah pored nađete izlaz iz nje. U slučaju da vi ne omogućite sebi komunikaciju sa samima sobom, pokušajte na drugi način. Kad sam rešavala ovu informaciju, ne zato što sam je imala ja, nego sam je primećivala kod drugih ljudi, zapitala sam se, pa Bože, gde sam ja to ljubomorna? Zašto ja u sebi se ogledam i mogu da primetim tu ljubomoru? Jer još jedna stvar jako bitna kod emocija, vi ne možete da prepoznate emociju koju ne posjedujete. Znači, samim tim što možete da je prepoznate, ona postoji i u vama. Ako želite da budete iskreni sa sobom, uvek ćete je pronaći. Ja sam se pitala, pa dobro, da li sam ja ljubomorna? I onda sam se vratila u svoj život, izanalizirala bezbroj stvari, shvatila predivne poruke moje majke koje kao malo dete nisam shvatala, jer je ona uvek govorila kad sam dolazila kući sa najboljom ocenom i onda sam želela da budem neki veliki heroj koga će aplaudirati. Moja majka je samo onako nonšalantno progovorila, sve što radiš, sebi radiš. Ja sam se zapitala onako kao mala, pa brat, ova mene ne voli, šta je ovo, njoj ja nisam interesantna, pa ne znam ni ja i ovo i ono. Međutim, isto se dešavalo
takođe i kad sam dolazila sa kecom iz škole, kad sam isto tako počela ja negde nesvesno sebe da opravdavam, pa znaš, nisam samo ja dobila keca, dobili su i drugi i tako to. I onda je moja mama opet onako nonšalantno govorila, pa sve što radiš, sebi radiš. Trebalo mi je, boga mi, nekih 40 godina da ja ukapiram šta je moja mama htela meni da kaže i da shvatim kako je ona dobar pedagog bila i koliko je ona mene oslobodila od ove bolesti zvana ljubomora. I vremenom kad sam to shvatila, onda sam se ipak zapitala da li sam ikad bila ljubomorna na ljude koji su, eto, ekonomski moćniji od mene, uspešniji. Opet sam videla da nemam tu emociju u sebi, da nemam tu, da jednostavno ne ponašam se po tim principima i bila sam surovo iskrena sa sobom. Pošto tu nisam mogla da prepoznam sebe, morala sam da pređem u drugi stadijum preispitivanja. Onda sam shvatila da sam ja odrasla u jednom selu sa 10.000 stanovnika, da je to jedna mala sredina u kojoj se mnogi ljudi bave životima drugih ljudi, zato što jednostavno to je jedan kraj agrarni u kome ljudi imaju puno posla preko leta, a zimi sede i ja volim što sam odande, volim što sam iz tog malog mesta, smatram da mi je ono podarilo mnoge poklone i slobodu neku u nekom detinjstvu, ali isto tako i neke traume, jer sve ima i svoju pozitivnu i svoju negativnu stranu. I onda sam shvatila da ja jednostavno potičem iz te sredine i da sam negde nesvesno kao neki sunđer u sebe upila neke informacije iz te moje okoline u kojoj sam ja odrastala. A šta je bila ta informacija u vezi ljubomore? Jer sigurno se pitate šta ova sad laprda, došlo je da priča o njenom životu. I mogu da vam kažem da shvatila sam da u selu je bio vredan onaj koji je prošao ulicom i kad su drugi ljudi bili ljubomorni na njega. Jer onda je on osetio da je on vredan. I tu mi je već neki deo mene počeo nekako da se buni i ja sam shvatila da to je to. Znači, usvojila sam princip kako funkcioniše zajednica u kojoj sam odrasla. Nesvesno sam to uradila zato što jednostavno to se dešava na nekom nesvesnom nivou. I jednostavno izazivala sam bukvalno i trčala sam u situacije gde će ljudi biti ljubomorni, jer je to bio moj način kako sam ja mogla sebi da objasnim da sam vredna. I onda sam sela sa sobom i rekla, pa dobro Marija, pa je normalno da ti želiš na takav način sebi da dokažeš da si ti vredna? Kako ti korist imaš od toga kad prvo navučeš na sebe 100 kila neke nesreće, pa onda te kao 100 grama nekog, ne znam, osjećaja da si vredna. I onda sam rekla, ok, ja se oslobađam sada od tih zapisanih principa u meni, oslobađam se od tih formi koje sam nasledila jednostavno živeći i odrastajući u jednoj sredini. I od ta doba ljubomora je za mene postala neki nevidljivi neprijatelj ili prijatelj, jer je više nisam primećivala. Sve ovo sam vam ispričala zbog toga što svaka emocija, kao i ova koju sam za primer vam objasnila, može da se pronađe u vama, možete da doprete do suštine i onog momenta kad vi toj emociji priđete prijateljski i kada sa njom razgovarate, vi ćete shvatiti da ste ušli u taj deo emocionalne inteligencije koji će vam dozvoliti da vam se objasni sve i samim tim nećete više imati potrebu za tom negativnom emocijom. Nadam se da je ovaj video bio jasan. Nadam se da neke od vas nisam ugušila sopstvenom pričom. U neku ruku ovo je odavanje priznanja i mojoj majci, koja je veoma rano otišla sa ovih zemaljskih nivoa i koja je stvarno za toliko kratko vreme uspela na mene da prenese mnogo lijepih stvari. Nažalost, nisam umela ranije da ih vidim, a sada sam ponosna na nju. Eto, toliko o tome. Hvala što ste pogledali ovaj video. Puno kozmičkih pozdrava i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!